Gospodine Popoviću, završena je sednica Skupštine grada. Eto vaš komentar na početku, na sam tok sednice i da pomenemo najvažnije tačke dnevnog reda, naravno budžet. Pa mislim da je sama sednica išla jednim finim, mirnim tokom. Čulo se raznorazne diskusije za i protiv, ali što je za mene najvažnije, videlo se i koliko je nepoznavanje situacije i nepoznavanje samog budžeta, nepoznavanje zakona. Zatim izrečene su i par namernih laži, tipa Vasić koristi budžetska sredstva za sopstvenu promociju, što nije tačno. Jeste da je demantovano to, ali ja moram još jedan put da kažem tako nešto. A sve to u cilju nekog svoga sopstvenog promovisanja. Pa mislim da ovaj narod nije toliko baš naivan da će baš na takve kao tipa koji tako pričaju, da odmah strče za njim i da misle da je to stvarno tako. To nije tako, ja kažem sve, plaća iz svog džepa, plaća ono što on želi, prema tome veze nema sa budžetom. Ostalo mislim da je bilo sve u redu, ovo način na razrešenje imenovanja ne bi komentarisalo, mi imamo jedan koalicioni sporazum sa svima, mi taj koalicioni sporazum i ovoga puta poštujemo, što drugi nisu ispoštovali, mi ćemo razgovarati o tome, znači o tom potom. Mislim da će budžet biti ispunjen maksimalno do kraja, kao i svaki put do sada, zavisi od procena, zavisi od perioda kad i kako se budžet puni. U ovom periodu budžet počinje više da se puni nego u nekim letnjim mesecima, a čuli smo i podatak da je 60 i nešto posto već do sada ispunjen. Što znači do kraja godine bit će to sve ispunjeno onoliko koliko je predviđeno, pa možda čak i možda neki procenat ili neko pola procenta više nego što je zamišljeno. Mislim da svak ima pravo da komentariše, ali to je nepoznavanje propisa. Mi nismo izmislili zakon. Zakon kaže, ja ću još jedan puta ponoviti, ko ima više zemljišta od 10 ari, sve se oporezuje i svak je dužan da plaća porez. Za svakoga pojedinca koja ima neku kuću na selu, koja nije za stanovanje oronula, pala i tako dalje, bilo koji razred, možda se obrati komisiji, da komisija konstatuje i za taj deo bit će sigurno oslobođen od poreza, da kažem. Prema tome, ovo dajemo džumle, daj da se oslobađamo, da niko ništa ne plaća, ali kad odete negde na takva mesta, tipa oko negde jezera i tako dalje, da vidite koja je cena i kako znaju da traže, kako to zemljište vredi, a ovako ništa ne vredi. Prema tome, proizvoljno pričati, lako je pričati, ali treba nešto stvoriti.